Kiša i vlažni kolovozi dovode uvek i doveli su do povećanja broja saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom. Loši uslovi za vožnju, neprilagođena brzina, loši pneumatici, to su najčešći razlozi sličnih tragedija. Kako ih sprečiti i zbog čega imamo sve više povređenih i poginulih motociklista? O tome ovoga jutra razgovaram sa Duškom Pežićem, direktorom Agencije za bezbednost saobraćaja i doktorom Vladimirom Jeftićem iz Asocijacije za bezbednost motociklista. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Dobrodošli. Nekako uvek imamo iste udružene snage kada govorimo o bezbednosti saobraćaja. I evo, pravo je vreme, kreće sneg, kiša, vlažni kolovozi. Hajde za početak da čujemo, Duško, šta kaže statistika Agencije za bezbednost saobraćaja. Šta se u poslednje vreme, se nešto promenilo? Šta kažu brojke? Pa brojke kažu da, recimo, prošla godina je bila najbolja od kad se prati stanje bezbednosti saobraćaja. Prošla godina nam je najmanje ljudi poginulo. Zbog korone? Pa između ostalog i druga stvar, manje je prošle godine bilo i tranzitnih tokova i slično. Da, pa to. Tako da negde manje je bilo i kretanja, ali i neke mere koje radimo daju rezultate iz godine u godinu. Evo, recimo, ove godine imali smo 3 puta više tranzitnog saobraćaja, a poginulo nam je na autoputevima 22 ljudi. Prošle godine 24, iako je 3 puta bilo manje tranzitnog saobraćaja. Dakle, neke mere, neke aktivnosti koje radimo. A šta se pokazalo kao najbolje? Vi ne možete gledati da date sve od sebe, da sprovodite razne akcije, aktivnosti i tako dalje, pa tek onda usput, što se kaže na terenu i posle toga kada vidite rezultate, znate tačno šta je urodilo plodom. Koja je to mera koja je do sada ili akcija, šta je dalo najbolje rezultate? Pa evo, ako govorimo o letnim mesecima, mi smo sproveli kampanju Vozi odmoran, dakle, trajala je 3 meseca, bili smo na velikom broju odmorišta. Zajedno sa Telekomom smo uradili kampanju da svakom ko ulazi u našu zemlju slali poruke upozorenja. Pored toga imali smo sa Putevima Srbije na njihovim portalima poruke naše kampanje. A drugi deo aktivnosti bio je vezan za policiju, gde je policija bila na svim odmorištima i, da kažem, kontrolisala veliki broj učesnika. A s druge strane, ono što smo negde uradili dobro pre nekoliko godina jeste prosečna brzina na autoputu. Dakle, jedna od retkih zemalja smo koja računa prosečnu brzinu na autoputa. Kroz naplatne... Tako je, i to većina stranaca i sada zna. Tako da je prilično homogen tok sad kada su u pitanju brzine na autoputu. Ali policiju, recimo, povećan broj saobraćajne policije na tim odmorištima i sad to merenje brzine ste stavili kao neki poslednji. Prvo ste mi nabrojali ove druge akcije, pa onda na kraju to. A negde, ja bih rekla da možda dok nas ne lupi po novčaniku, dok nam ne zabranite ili ograničite tu vožnju, nema ništa od akcija. Jel sam li upreste namerno stavili to kao neke druge manje važne, ne manje važne, nego prosto namerno da ste stavili na 3. i 4. mesto. Oni ste prvo rekli za policiju. Ovo je u stvari 2 grupe mera. Preventivne mere i represivne mere. Mi smo uvek za to da... Pa šta više daje rezultate? Pa preventivne mere više daju. Mere edukacija, dakle, izgradnje ispravnih stavova, promjena ponašanja, to su negde trajni efekti, a recimo kazna je kratkoročna i neće kazna isto uticati na svakog učesnika u saobraćaju. Recimo, novčana kazna neće uticati na nekoga isto koji ima malo novca i mnogo novca. Zato postoje i pored novčane kazne i zabrana upravljanja i kazneni poeni. Sve su to, da kažem, mere kojima utičemo da ljudi promene ponašanja, ali trajne promene se prostižu promenama stavova, dakle izgradnjom ispravnih stavova, i negde mi kao agencija se trudimo da sa izgradnjom ispravnih stavova bukvalno krenemo od porodilišta. Onog trenutka kad bebu iznosimo iz porodilišta, kad je stavimo u sedište, mi već tada krećemo sa ispravnim stavovima, i kada dete prvo u porodici stekne ispravne stavove, pa onda takve stavove nadograđuje kroz predškolske ustanove, kroz osnovne i srednje škole, mi onda dobijemo nekoga koji ima 17, 18 godina i kada ode u autoškolu, on već ima izgrađene ispravne stavove. I onda u autoškoli je obuka, ne obrazovanje. Ko što sada više ne postavljamo pitanje, sednemo u auto, vežemo se. Mislim, barem većina. Većina, ali još uvek ima veliki prostor. Još uvek, kada govorimo o pojasu, najmanje 100 ljudi godišnje može da
spasimo kada bi svi koristili pojas na prednjem i zadnjem sedištu. Pazite, 100 manje poginulih godišnje ako bi svi koristili pojas na prednjem i zadnjem sedištu. Sada recimo na prednjem sedištu upotreba pojasa je 85%, ali je na zadnjem sedištu 21%. Zemlje koje su prvaci u bezbednosti saobraćaja, tamo je upotreba pojasa 98-99%. Pri čemu mi računamo upotrebu pojasa tako što merimo koliko je njih vezano na prednjem sedištu, koliko je njih na zadnjem sedištu. Ne, oni drugačije mere upotrebu pojasa. Oni posmatraju da li su svi u vozilu vezani. Ako jedan u vozilu nije vezan, onda kao da niko nije vezan. Jer taj jedan koji nije vezan može da povredi ostale učesnike u saobraćaju. Tako da, pojas je izuzetno, izuzetno važan i još uvek negde u ovom trenutku najveći prostor kada govorimo o vozačima putničkih automobila, da se smanje posledice saobraćajnih nezgoda, leži u pravilnoj upotrebi pojasa, a kada govorimo o deci, o pravilnoj upotrebi sedišta, kada govorimo o motociklistima, pravilna upotreba kacige. Sada ćemo da vidimo da li i ista priča važi i za motocikliste, preventivne i represivne mere. Šta se tu promenilo? Da li nam se svest menja? Da li se motociklistima svest menja kada govorimo o bezbednosti? I kakve su nam preventivne, a kakve represivne mere? Treba li tu nešto da se menja? Pa, baš ste puno pitanja sada pokrenuli, ali i puno odgovora negde na tu temu. Puno se promenilo u motociklizmu u poslednjih 10 godina. Ja bih počeo od one svetle strane motociklizma. Dakle, nama je korona donela apsolutni bum. Dakle, prodaja u prva 3 meseca nakon korone u Evropi je skočila 10% motocikala. Imamo negde skoro 39 miliona registrovanih motocikala sada u Evropi. To se desilo i u Srbiji, dakle, nije nas zaobišlo. Pogledajte samo koliko dostavnih službi sada imate na motociklima, mopedima i tako dalje. I to je negde industrija koja raste. Nekoliko je razloga za to. Prvi je zato što ljudi su nakon korone žele slobodu. A motocikl je, mi to često kažemo, jedini lanac koji oslobađa i on negde daje slobodu. A druga stvar su gužve. Dakle, vi pogledajte sada prosečno putovanje u evropskim gradovima negde 42 minuta u jednom smeru. Dakle, sa motociklom to imate duplo brže. Ovo ne znači da se vi brže krećete po brzini pa da napravite problem, nego jednostavno... Ali ne stojite u mestu. Ne stojite u mestu. Dakle, čak je motociklisti dozvoljeno i vozaču mopeda obilaženje sa leve strane, čak i na punoj liniji, da stane prvi na semafor. Dakle, namerno potenciramo obilaženje, ne preticanje vozila. I ono što je ključna stvar je parking. Dakle, traženje parkinga u Beogradu je postala noćna mora. Vi sa motociklom apsolutno nemate tih problema. Više je motociklista. Sada se motor može praktično da se vozi i tokom cele godine. Mislim, osim sad ne znam kad pada sneg, ali takva je i oprema prosto... Oprema jednostavno je postala je dostupna. Ali to sad znači i možda više problema u saobraćaju. O, da. Suština je sledeća. Dakle, ovaj period, posebno sada, je problematičan zbog saobraćajnih nezgoda. Mi kažemo, izvini, nisam te video, ili odakle ti tu? Obično je to izjava vozača automobila. Evo, videli smo sad par snimaka. Delo je da je baš to negde i problem. Tako je. Mi smo kroz rad Asocijacije za bezbednost motociklista jednostavno upozoravamo vozače i motocikliste, učimo ih kako da se pozicioniraju u saobraćaju, kako da koriste odgovarajuću zaštitnu opremu koja je odgovarajućih boja, jer suština je da privučete pažnju ostalih vozača. Jednostavno, gabaritno ste manji, ljudi vas ne primete na vreme i tada nastane opasna situacija za motociklistu. Često to ponavljamo, rizik ide i do 15 i 20 puta više da učestvujete u opasnoj situaciji po pređenom kilometru u odnosu na vozača automobila. Ono što su ključna mesta, sada prelazim na praktično, je raskrsnice. Dakle, otvorite oči posebno u ovom periodu u zoni raskrsnice, posebno vozače automobila. Dakle, to je jedna od ključnih stvari da motociklisti stradaju i davanje pokazivača pravca. Negde smo primetili da okej su uzroci... Ko ne daje pokazivač pravca? Pa uglavnom vozači automobila ne daju pokazivač pravca. Suštinski, morate da znate da ne mora da dođe do kontakta da bi se desila saobraćajna nezgoda. Jednostavno, vi ne date pokazivač pravca, napravite opasnu situaciju motociklisti, on malo jače reaguje na kočnicu
padne i bez kontakta. Ali to je također saobraćajna nezgoda. Dakle, nekom ste napravili opasnu situaciju. I korišćenje mobilnog telefona. Ja to stalno moram da pomenem. Jednostavno, kako ljudi stanu na semafor, tako se ostvara Instagram, Facebook. Da vidim šta sam propustio. Šta sam propustio od prošlog semafora. I faktički vi ulazite u distrakcije, vaša pažnja više nije na bezbednoj vožnji i tada može da strada i pešak, može doći do sudara u sustizanju, naravno može stradati i motociklista. Dakle, suština je biti oprezan i skoncentrisati misli na vožnju. Sada smo pomenuli smo mobilni telefon. Znamo za situaciju, to nam se, nažalost, mogu da potpišem svima desilo koji vozimo, da ne znamo kako smo stigli od tačke A do tačke B, isključili smo se, ne znamo kako smo vozili uopšte, šta je prošlo pored nas na tom putu od tačke A do tačke B. A vezivanje pojaseva, jeste slažete sa ovim što je Vladimir rekao, da uglavnom vozači automobila ne pokažu taj pravac ne pokažu i da to pravac, može da izazove također. To je čest problem kada su u pitanju motociklisti. Negde, prema podacima kojima mi raspolažemo, više od 50% motociklista strada bez sudara sa drugim vozilom. Upravo ovo što vlada govori. Dakle, to može bude razlog da je motociklista se kretao većom brzinom, da nije mogao da savlada na određenom mestu krivinu, da je bio problem puta, neka rupa, pesak na kolovozu i slično, pa da ga je to izbacilo. Ili ono što negde mislimo da je isto kao dominantan razlog, vozači putničkih automobila i drugi vozači koji nekom svojom radnjom izazovu reakciju vozača motocikla i onda on toj reakciji, u toj brzini dođe do pada motocikliste i motocikla. Tako da su to neka tri načina. Pitala sam vas da slučajno proverim da Vladimir ne štiti motocikliste, pa zato. Ne, pa ovo što Dulin kaže, suština je da imate grupaciju motociklista koja pravi užasne probleme. Da, to znamo. Dakle, mi nećemo da budemo samo na strani motociklista. Međutim, to je jako mala grupacija po našim negde procenama oko 15%. To su ona brza provlačenja, vožnje čak i preko 200 km na čas. Mi smo imali snimke na YouTube-u do skoro takvih vozača u Beogradu. Dakle, tu imate i neke YouTubere koji i onda ljudi dođu i gledaju takve stvari i misle da je motocikl to. Motocikl nije to. Vi pri brzini od 200 km na čas u jednoj brzini prilazite skoro 60 metara. Dakle, vaše vreme reagovanja je jedna sekunda. I to je samo pitanje, nije pitanje da li će se desiti nezgoda, nego kada će se desiti. Od svih ovih nabrojanih i vožnje u alkoholisanom stanju, šta je najčešći uzrok nesreća sa tim smrtnim ishodom? Kada su u pitanju motocikla? Jesu li neprilagođene brzine? Je li vožnje u alkoholisanom stanju? Jesu li mokri kolovozi, pa onda neprilagođena brzina. Šta je najopasnije? Govorimo o motociklistima ili uopšteno? Govorimo uopšte. Pa kao faktor koji najčešće prepoznajemo kod saobraćajnih nezgoda jeste brzina. Negde oko trećine saobraćajnih nezgoda koje se dogode, kao uticajni faktor se prepoznaje brzina. S druge strane, neke od stvari koje su baš uzroci saobraćajnih nezgoda jeste iznenadno stvorena opasnost od nekog učesnika, zatim problem puta, rupa na kolovozu i slično, problem leda na putu. Dakle, to su sve iznenadne stvari. Pogrešno izvedena radnja nekog učesnika, pogrešno manevar, pogrešna procena situacije, to spada i brzina. Dakle, najviše, da kažem, faktor koji prepoznajemo jeste brzina, oko 33%. A što nam je toliko teško da prilagodimo brzinu? Pa zato što negde učesnici u saobraćaju smatraju razlike između 50 i 60, pa i nije neka velika razlika. I šta će mi se desiti ako vozim 50, šta ako vozim 60? Recimo, po pitanju pešaka. Ako recimo sa 50 km na čas dođe do sudara sa 10 pešaka, od 10 pešaka 4 će poginuti, 6 će preživeti. A samo ako za 10 podignemo brzinu, sa 60 kad dođe do sudara sa 10 pešaka, 8 će poginuti, a samo 2 će preživjeti. Pazite, 10 km na čas, pogledajte koja je razlika u smrtnosti. Isto i kad je zaustavni put u pitanju. Sa 50 km na čas i 60, to je neka razlika u zaustavnom putu 7-8 metara u dužini zaustavnog puta. Tih 7-8 metara za nekoga znače
život. Negde ljudi misle da mogu da se zaustave u mestu. I danas kad pitate ljude, oni idu recimo 100 km na čas, koliko vam treba da se zaustavite? 10 do 15 metara. Mi smo radili jedno istraživanje sa mladima, gde smo bili zatečeni njihovim stavovima i njihovim, da kažem, podcenjivanjem rizika. Recimo, sa 50 km na čas, 80% mladih je odgovorilo da im je potrebno 5 do 10 metara da zaustave vozilo. Sa 100 km na čas, odgovor je bio negde 15 do 20 metara. Pazite, kad idete 50 km na čas, samo da biste reagovali, znači, vozite i pojavi se neka opasnost, pa onda prepoznajete opasnost, pa donosite odluku, pa pomerate nogu sa gasa, pa spuštate nogu na kočnicu, pa pritiskate kočnicu. Za svo to vreme vozilo se kreće. Ako idemo 50 km na čas, to je vreme reagovanja vozača putničkog automobila. Negde prođemo oko 14 metara i tek posle tih 14 metara kočnice reaguju i sistem počinje da koči. Dakle, to su neke stvari koje negde kroz edukaciju, negde kroz kampanje, negde kroz akcije mi pokušavamo da mlade ljude naučimo, a to su u stvari neke stvari koje su oni trebali u autoškolama da nauče. E sad, da, kad smo došli kod toga, kakva nam je obuka za motocikliste u školama i koliko se razlikuje od onih obuka u zemljama Evropske unije? Koliko mi u stvari možemo da naučimo? I nevezano samo, ajde, posle ćemo reći i za vožnju automobila. Dakle, šta mi možemo suštinski, koliko možemo da naučimo važnih stvari? Pa, pokušat ću da budem baš realan. Da. Naučit ćete sve što se tiče forme. Međutim, po mom stručnom mišljenju, dakle, ograđujem se, ovo je moje mišljenje, iz autoškole vi izađete bez suštine. Ali to kažem isključivo iz jednog razloga. To je opasna situacija. Dakle, vi niste trenirani da reagujete u opasnoj iznenadnoj situaciji. A da li se to trenira negde drugo? Mi imamo postobuku. Mi u Asocijaciji za bezbednost motociklista radimo smart moto treningi. To je postobuka gde se to trenira. Naravno, to radimo besplatno i za mlade vozače i tako dalje. Ali vi, pitala sam vas, da li u okviru škole, u drugim zemljama postoji? U drugim zemljama, da, postoji. Radi se dosta na tome. To je otišlo dosta i kroz simulatore i raznorazne stvari. Ali suština je ono što smo mi primetili kada motociklista dođe u opasnu situaciju, vi mu postavite pitanje šta biste uradili da vam sada izađe automobil. I ljudi krenu da razmišljaju. To znači da nemaju rutinske reflekse reakcije za izbjegavanje. Dakle, nisu trenirani za takve stvari. A to može da se nauči? Može da se nauči. Mi smo i dokazali da može. Napravili smo i program po kome to može da se radi u Asocijaciji za bezbednost motociklista. Ali jednostavno je što ljudi smatraju vrlo često da im dodatno znanje nije potrebno. Ja ću reći stvar za iskustvo. Novije istraživanja kažu da iskustvo od 30 godina vožnje, da li kamiona, da li motocikla, automobila, čak ne mora da znači ništa. Suština je da se vi unapređujete prve 3 godine, stičete znanje. To je praksa negde pokazala. Ako nakon toga ne ulažete u svoje znanje, dakle, vi ćete stalno raditi ponavljanje iz te 3 godine i jednostavno ništa nećete unaprediti u svoje vožnje. Suština je da sebi postavimo pitanje kako bismo reagovali u nekoj opasnoj situaciji. I to je ono što je važno. Sam problem autoškole počinje u korenu reči, ja to često kažem, kada se obučavate za motocikl. Ne možete dobijati obuku iz autoškole za motocikl. Dakle, ovo je autoškola. I mislim da je ključ u subspecijalizaciji saobraćajne nezgode su apsolutno se razlikuju od bilo kakve druge nezgode u saobraćaju, zato što imate posebno kretanje motocikliste, posebno kretanje motocikla. Ovde možete pri brzini od 0 km na čas da poginete, ako imate nezgodan pad, a možete i pri brzini od 300 km na čas da isklizate, da ustanete i da odete. Ne kažem da je to bezbedna brzina, ali jednostavno imaju posebne specifičnosti. Dešava se kod sudara bočnog da motociklista samo padne u suprotnu saobraćajnu traku i, nažalost, da naiđe drugo vozilo da ga... Videli smo, kada gledamo one trke MotoGP, kada, rekao bi, čovek neće ostati živ, ali se nekako... Podigne. Da, podigne od klizi. Da, ali to su bezbedne zone. I ono gde ljudi prave užasan problem, gledaju GP trku ili trku i misle da to može da se radi u saobraćaju. Ovde je poseban akcenat na mlade vozače. Dakle, tamo imate izletne zone.
nemate parkirani automobil, ivičnjak ili kantu za đubre koja će vas trenutno zaustaviti. Betonske bandere. I to je ono o čemu stalno pričamo. Dakle, u saobraćaju nezgodi se ne gine od brzine, gine se od usporenja. Dakle, od trenutnog pada brzine. Vi ako imate zaštitno odelo na sebi i trenutno se zaustavite u parkiran automobil, zaštitno odelo tu ne može da vam pomogne. Ono je, dakle, jako ograničeno, osim ako nemate novije modela vazdušnih jastuka na zaštitnom modelu. Ali je suština biti oprezan i shvatiti da motocikl nije igračka. Dakle, ulagati u svoje znanje i jednostavno se truditi da poštujete pravila. Svaki put kada izađete iz te zone pravila i pređete, kako ih mi zovemo, te crvene linije i brzine i nekog upravljanja za koje nemate veštinu, tada su rizici enormni da se nešto dogodi. Samo bi se ovdje nadovezao na Vladu. Pored ovoga što je Vlada pričao, važan segment ili važan deo obuke su instruktori u autoškolama. I mi smo prepoznali negde da instruktori koji vrše obuku za motocikliste, prvo oni nemaju dovoljno znanja, veštine, iskustva za tu obuku. I ranije oni kroz agenciju imaju obavezu da jednom godišnje prođu jednodnevni seminar. Do ove godine taj seminar je bio teorijski. Ove godine smo sproveli praktični deo obuke. Praktično, kao što radimo trening za mlade vozače, takav trening smo uradili za instruktore A kategorije. Više od 200 instruktora nam je prošlo u prethodnih nekoliko meseci i negde su rezultati bili poražavajući. Negde ulazna ocena, kad smo testirali njih, je bila 1,57. Posle jednog dana obuke, prosečna ocena je bila 3,5, 3,7. A kada govorimo o vozačima automobila? Kada govorimo o vozačima automobila, tu je sistem obuke značajno, značajno unapređen. Mi smo imali do 2010. godine da neko jednostavno provoza nekih 40 časova. Najčešće to nije bilo 40 časova, nego značajno manje. I da izađe, položi vozački ispit i on dobije vozačku dozvolu bez ikakvih ograničenja. Od 2010. godine značajno se promenio sistem obuke. Prvo, uveden je obavezan teorijski deo obuke. Dakle, 40 časova teorijske obuke gde kandidati slušaju od licenciranih predavača o bezbednosti saobraćaja, o rizicima, o opasnostima. Dakle, tih 40 časova ih učimo i podižemo i izgrađujemo ispravne stavove kod njih. Praksa je još važnija. E, ali onda posle toga, polaganje teorijskog dela, pa tek kad smo savladali taj deo, onda idemo na vožnju od 40 časova. Šta se promenilo u vožnju? Ja sam davno položila. Šta se promenilo u posljednjih 20 godina kada govorimo o toj praksi? Pa promenilo je se, ono što je najvažnije, što se od 2010. promenilo, jeste probna vozačka dozvola. Dobro, ne, mislila sam kada govorimo o obuci, o samoj obuci. Da li se tu nešto promenilo? Uvedena je obavezna teorijska obuka, što je negde osnova da bar u autoškolama probamo da decu naučimo neke stvari koje su propustili kroz osnovno škole ili kroz porodicu. A ko odlučuje da li je neko položio? Policija ili instruktor? U autoškolama imate teorijski deo. Prvo, taj deo, polažemo testove i vidimo koliko ima granica koju treba da prođu. A onda imamo licencirane ispitivače u autoškolama koje su dobili licencu od agencije, imamo policiju. I onda oni kada voze, ima ta komisija koja njima daje, dakle, da li su položili ili ne. Znači, značajno je unapređen sistem obuke u autoškolama. Kada sam vas pitala konkretno, na primjer, da li mora da se vozi, da se odvoze jedan broj časova noću, po snegu, po vlažnom kolovozu, po ledu, recimo. To je jako važno, recimo, da ti sad položiš, onda ti padne sneg, poledica, izađeš koji imaš dozvolu, nikad u životu nisi vozio po... To jeste problem. Zaleđenom. Sad ne znam da li to postoji negde u nekim drugim zemljama, ali prosto je negde logično da kroz to prođemo. Možda negde i važnije, ne mogu sad da kažem važnije, ali mi teoriju tokom godina zaboravimo. Sad ja se nekad i prisjećam, čekaj, šta beše znači ovaj znak sada? Jer ga nisam često viđala. Razumete? U tom smislu je li se nešto promenilo i da li mislite da treba da se promeni? Pa vidite, ne znači kada dobijemo vozačku dozvolu da smo završili sa vožnjom. Dakle, svake neke nove izmene i zakona i pravila mi kao vozači moramo da se upoznamo. Prosto da bi taj sistem funkcionisao. S druge strane, kada govorimo o obuci, obuka traje 40 časova.
Zamislite kad neko krene recimo u aprilu mesecu i morali bi da ga držimo do novembra ili decembra meseca u autoškoli da sačekamo da padne sneg. Pa znam, da. To nam je negde problem i zbog same efikasnosti obuke. Morali bi ili da stopira pa da sačeka da odvoza taj broj naknadno, da. Onda pitanje je koliko bi to bilo, 20 časova ili 30 sad uradimo, pa onda pravimo pauze i slično. Dakle, sve su to onako... Da, jasno mi, prosto pitam, to bi trebalo da prođemo kroz to, opet ne znam koliko je to moguće. Ali imaju obuke danas, dodatne obuke koje se rade sa mladim vozačima, koje improvizuju uslove kakvi su zimski uslovi. Pa recimo imamo podlogu koja odgovara podlozi kao kad je led i sneg. Pa dobro, to je... To imamo kroz dodatne obuke. Znači, kroz osnovnu obuku, to još autoškole ne poseduju, ali imaju dodatne obuke i kroz takve dodatne obuke mi recimo imamo priliku da radimo sa mladim ljudima. Evo, agencija upravo sad organizovala jednu obuku od 600 mladih vozača u Nacionalnoj vozačkoj akademiji i tu imamo nekoliko važnih stvari. Pre svega, damo mladim vozačima da voze sa ABS-om i bez ABS-a, pa da osete razliku. Zatim im damo neke granične brzine gde znamo da će da izgube kontrolu nad vozilom. I onda ih pustimo da im pokažemo kako oni, kad vozilo izgubi tu kontrolu, kako vozač nema funkciju, kako više ne može da kontroliše. To je u stvari jedini pravi način. Pa to je jedan od načina gde onako... Da se oseti, da se proba, da se vidi u praksi kako to... Tako je, da osete. Zamislite kad idete 60 u negde u kontrolisanim uslovima i kad vas izbaci vozilo sa staze i odete u travu i slično, uplašite se. Ne znaš kako da reaguješ. Ne znate kako... A negde u ovim školama učimo i kako da reaguju u takvim situacijama i kako da koče. Vi recimo, kada dođe do iznenadno nastale opasne situacije, vi imate vozače koji će lagano da spusti nogu na kočnicu. Imate vozače koji će jako... Da, impulsivno... Da, e sad, zavisno od toga kako smo odreagovali, koliko smo jako reagovali, zavisi i zaustavni put. Tako da su to sve neke stvari. I put ovde. Dakle, ovo je vreme da upozorimo i upravljače puta. Onako dobro namerno. Postoji puno sada i biciklista i motociklista i tako dalje. Kolovozi u ovom periodu umeju da budu jako prljavi. Sada ide i rupe i tako dalje. Dakle, naš zakon od 2009. prepoznaje odgovornost upravljača puta. Dakle, suština je kod ugroženih kategorija, kod motocikla, vaša bezbednost zavisi od polovine ovog, recimo, mobilnog telefona, jer toliko je prijanjanje pneumatika na podlogu. I sada ste vi ostavili negde rupu ili signalizaciju po kiši, ako kočite na pešačkom prelazu, pa gotovo je sigurno da će motociklista pasti. Dakle, upravljač puta, po našem mišljenju, mora da preduzme odgovarajuće mere kako bi put oprostio grešku vozača, a posebno motociklista u ovom delu godine. Da zaključimo... Izvinite ovde samo, kad kaže vlada oprostio, to je mnogo važno da navedemo. Kad dođe do sudara, priča je vlada već o tome, važno je da nema neke prepreke u koju ćemo udariti. Recimo, zaštitne ograde elastične koje će da zaštite, da apsorbuju udare. Recimo, 90. godina u Švedskoj, kad su shvatili da im ljudi ginu tako što su izleteli sa puta i udarili u banderu ili u drvo ili slično i da je to usporenje ubilo vozače, da nije bilo te bandere, oni bi se zaustavili posle 50 ili 100 metara, promenili su. Mnoge bandere su stavili da budu deformatibilne, odnosno da se... To su elastične bandere koje se savijaju i upijaju energiju. Drveće su neko izmeštali, a oko nekog drveća su stavljali elastične barijere kako bi ublažili te udare i kako ne bi bila nagla usporenja. Jer ono što ubija su ubrzanja nagla, odnosno u saobraćaju najčešće ta nagla usporenja. Evo, bliži se 1. novembar. Menjamo gume. Da li, evo, šta je potrebno od opreme da kažemo odmah sada kada govorimo o tim nekim zimskim uslovima? Ima dosta ljudi koji će gledati da što duže iskoriste da mogu da voze svoje. Suština je sledeća, idemo odmah praktično. Dakle, potrebno vam je zaštitno odelo u kom jednostavno možete da vozite suvi, dakle da ne upija kišu i da vam bude toplo. Razlog su refleksne reakcije. Ako vam je puno hladno na motociklu, vaše refleksne reakcije biće usporene
i jednostavno nećete moći da izbjegnete opasnu situaciju. Sad sam htjela da vas pitam kakve veze sad ima to sa bezbednošću, da li vam je toplo ili nije, ali objasnili ste dobro. Jako, zato što ste vi stegnuti kada vam je hladno. Druga stvar su viziri na kacigama. Dobro, da vidimo. Imate sada da jako su dostupni viziri koji sprečavaju magljenje tog dela. Svetloodbojna. Dakle, trudite se da sada imate, ako nemate retrorefleksiju na opremi, dakle nešto što privlači pažnju, neka boja, da imate zaštitni prsluk, posebno za dostavljačke službe. Dakle, puno ih je u gradu, dan je kraći i trudite se da budete što uočljivi. Što se tiče motociklista, pažljivo birajte poziciju gde se nalazite da bi vas vozači videli. I što se tiče pneumatika, sada već na tržištu postoje i dostupni su pneumatici za zimske uslove. Potrudite se da vam pneumatik bude onakav kako bi vam zaustavni put bio što kraći. Jer verujte, jedan metar u saobraćajnoj nezgodi može da znači da li ste živi ili mrtvi. Da li smo shvatili šta će nam zimske gume samo za kraj? Možete li još jednom da nam objasnite zbog čega je važno da imamo zimske gume tokom zimskog perioda i od 1. novembra? Izuzetno važno i negde sve veći broj ljudi koristi zimske gume u zimskom periodu. Naime, već kad je temperatura 7 stepeni, letnje gume polako gube svojstva, postaju kruće. Kako se ta temperatura snižava, one su još kruće i praktično postaju plastične. I onda kada dođemo u fazu kočenja na nekoj podlozi koja je zaleđena i slično, kao da sa plastikom idete preko te podloge ako su u pitanju letnje gume. Dakle, bit će značajno duži zaustavni put, a i stabilnost vozila će biti dovedena u pitanje. Kada imamo zimske pneumatike, oni su prilagođeni za te uslove, prilagođeni su za ponašanje na snegu, dakle da mogu da drugačija je šara, tako je da se prilepe za poledicu i podlogu i značajno je kraći put. Ono što negde je svakako uvek pitanje, postoje i M+S pneumatici, odnosno pneumatici koji se mogu koristiti i tokom svih sezona. Naš savjet jeste da ukoliko smo negde na kraćim relacijama tokom zime, odlazak do posla i slično, eventualno mogu da se koriste. Ako planiramo neke odlaske ka zimskim centrima, nikako, znači, što se tiče zime, najvažnija stvar je da bude zimski pneumatik. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu. Mislim da je negde baš pravo vreme da upozorimo i da negde povećamo svest kada govorimo o bezbednosti u saobraćaju.